je taj izvukao tamo skroz iz dubine, nemoj taj Dragana je najskuplji. Što je tu? Taj Dragana, to neko posebno... Ne, ova, vidiš. To neko posebno pakovanje. 14. Ili ima ovdje išta od euro? Nemoj, molim te. Šta? Šta sam ušte došao ovdje? Sve ganjaš ovdje? Ganjamo sad ovako, vidiš. Dođi vam. Samo ti trpaj. Ja ću trpat, a Samo ti trpaj. Ovdje nema čega nema. vidiš. Opet ti. Gdje ti malo smanji taj svoj doživljaj? Ne mogu. A? Pa ne mogu kad mi treba. Koliko ćeš toga? Puno. Čekaj, Ajde sad Ganja. dalje. Gdje sada? Pa trebam još stvari. Kakvi stvari treba? Allah. Ajde. Šta se tu vidjela? Nemoj tu. Pa najskuplja. Pa moram ovo lice, tijelo, ruke. Ovaj za sve. Znaš koliko je dobro. Ajde sad dalje. Šta se tu vidjela? Nemoj. Gdje nemoj više? Pa treba mi ovu. Šta se trebaš? L'Oreal. Pa joj, taj si izvukao tamo skroz iz dubine, nemoj taj Dragana je najskuplji. Hoćeš ti još čut neko ovdje. Što ne može se od mene? Ja se mogu o tebe skoncentrisati, kupiti što meni treba. Dalje te što više dekoncentrišem. Ne možeš me dekoncentrisati. Nisam trebala doći u DM. Aj, nismo trebali, a znaš da moram. Če kažeš? Mogla sam i nju uzeti. 14. Ili ima ovdje išta od euro? Pa nema. A? Pa nema, za žene nema ništa. Ima još... Ono što nama treba svima. Kontaš? Ne, dobro, ajde, Ovo nam svima treba. Dobro. Nešto da kupimo. Nema mi ništa, ima svega. Nemaš, ali vidiš. Dosta sapuni voda. Nije, ali znaš u čemu je fazon? To što te treba nema, nestalo. Još bolje. Sapun je meni. Alo, dobro, 50 centi, ja sam zadovoljan. A što ti dosadan? Čekaj, nešto se novo pojavilo, možda valja iza snije. Za tebe, jel? Pa da. Sve dijelimo, šta da ti kažeš. Kolagen, uzmi kolagen. Hyaluron mi i onaj... Da, uzmi kolagen. Uzmi to meni treba. Tebi treba kolagen. Hyaluron tablete, onaj Q10 mi uzmi i kolagen. Majke ti, što, jel ti to, kad ja sebi kupim, kradeš od mene? Ne kradim, nego pijemo zajedno. To treba za zglobove. Kolagen. Kolagen, da. Tebi treba za zglobove. Dačno, za kičmu. Dobro, ajde sad ti izaber koji ćeš. To što ti uzmeš, čekaj, nego baš taj najskuplji. Završite materijet? Nisam. Što sada? Od ono što nam svima treba. Koliko te? 10 eura. Ajmo. Ja mislim da